Poštovani gospodine ambasadore EU delegacije u Srbiji, gospodine Žiofre, poštovana gradonačelnice Užica, gospođo Raković-Radivojević, poštovani VD pomoćnika ministra kulture za međunarodne odnose i evropske integracije, gospodine Blagojeviću, poštovana direktorko muzeja Staro selo Sirogojno, gospođo Ćaldović, poštovana kneginjo Karađorđević, poštovani umetnici, dame i gospodo, dobrodošli na veče pod nazivom Pletiljama u čast. Veče je posvećeno ženama koje su svojim zlata vrednim prstima na čelu sa Dobrilom Vasiljević-Smiljanić isplele zadivljujuće priče i dale nemerljiv doprinos razvoju i promociji ovoga kraja. Koliko je taj neverovatan uspeh zlatiborskih pletilja značajan i dan danas kao kulturno nasleđe, reći će nam gradonačelnica grada Užica, ovogodišnje nacionalne prestonice kulture. Dame i gospodo, pozdravimo gospođu Jelenu Raković-Radivojević. Uvaženi gospodine Žiofre, predstavnici Ministarstva kulture, gospođo Ćaldović, predstavnici opštine Čajetina, grada Užica i ustanova kulture, želim vam srdačnu dobrodošlicu u Muzej na otvorenom, Staro selo Sirogojno, koji događajem Pletiljama u čast, važan deo prestonice kulture Srbije. Celokupan projekat prestonice kulture Srbije ne bi bio izvodljiv bez velike podrške Ministarstva kulture Republike Srbije, ali i prepoznavanja i doprinosa Evropske unije u Srbiji. Grad Užice je godinama unazad negovao i čuvao te odnose i iz toga su se plodnom saradnjom ostvarili mnogi kvalitetni projekti i dugoročno održivi. Jedna kultura je vrlo sadržajna, pod svoje okrilje, brižljivo baštineći kako dela i ličnosti koji su neizbrisiv deo kulturno-istorijskog nasleđa, tako i vizionarski aspekt koji podrazumeva nova poglavlja koje su pred nama u godini kulture. Motiv današnjeg okupljanja je jedna izuzetna žena, koja je umeće pravljenja proizvoda od vune pretvorila u visoku modu, oživela užički i zlatiborski kraj, pretvorivši ih u centar mode i privrednu silu. Dobrila Vasiljević-Smiljanić bila je fascinirana susretima sa meštankama koje su, kako je govorila, imala čarobne ruke. Njena kreativnost, kao i dar za komunikaciju i organizaciju, plasirale su revije zimskih rukotvorina, ne samo u celoj Jugoslaviji, već i u celom svetu. Dobrila nije samo učinila da rukotvorine pletilja nose mnoge svetske poznate žene, poput kraljice Elizabete i Sofije Loren, već je učinila da stotine žena iz Užičkog i Zlatiborskog kraja rade, zarađuju i stvaraju istoriju. Današnji događaj Pletiljama u čast, koje se odvija u okviru prestonice kulture, podrazumeva i promociju knjige Dobrila na engleskom jeziku, izdata uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji. Današnja promocija ponovno je podsećanje i negovanje lika i dela Dobrile Vasiljević-Smiljanić, koja je od tih 60. godina 20. veka pružila veliki doprinos promociji posebnog umeća pletenja, kao i ekonomskom osnaživanju žena iz Zlatiborskog i Užičkog okruga, koje su negovale domaću radinost i pletenje različitih odevnih komada, koji su i dan danas prepoznatljiv i jedinstven brend. Naš današnji susret jeste susret prijateljstva, sećanja, osnaživanja i nastavka izuzetne saradnje. U skladu sa tim, potpun ugođaj pružit će i nacionalni ansambl igara i pesama Kolo svojim mini koncertom Prevo kolo prijateljstva. Uživajte u današnjem događaju i ambijentu gde se rađala inspiracija koja je stvarala velika dela čije nasleđe ćemo i dalje negovati i čuvati.
Zahvaljujemo gospođi Raković Radivojević na ovako lepom govoru. Veliku ulogu u promociji i podršci ovako značajnih tema i projekata daje Ministarstvo kulture kroz konstantne podsticaje, a grad Užice je ove godine izabran za nacionalnu prestonicu kulture. Dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo da najavim i zamolim da nam se obrati gospodin Stanko Blagojević, VD pomoćnika ministra kulture za međunarodne odnose i evropske integracije. Dobar dan svima. Još jednom duga titula, evo kako ste najavili, a ja ću pokušati da govorim kratko. Poštovana gradonačelnice, vaša ekscelencijo, draga direktorka, uvažena knjeginjo, poštovana gospođo Grubješić, dragi prijatelji, letilje, dobar dan svima još jednom. Istinska mi je čast da vam se obratimo u sklopu prestonice kulture Srbije. To je jedan od najvažnijih programa koje je Ministarstvo kulture promovisalo. U tom kontekstu prenosim pozdrave i žaljenje ministra Nikole Selakovića. On je dete ovog kraja i on bi izvesno voleo da bude ovde. Nije mogao, ali sledećeg puta izvesno. Odmah da kažem, i to je u vezi sa onim kako smo najavljeni, Ministarstvo kulture će nastaviti da pruža podršku na sve načine koje nađemo i učinit ćemo sve što možemo da nastavimo da promovišemo Sirogojno. To je jedna od najprepoznatljivijih slika Srbije, ali ne samo zbog toga, to predstavlja istinski univerzalnu vrednost. Znači, slike Sirogojna su postale deo istinskog nasleđa čovečanstva i one su prepoznatljive svuda u svetu. Evo ja vidim ovde decu najmlađe među nama, oni će možda najbolje razumeti sledeće što hoću da kažem. Mislim da sam rekao ovo što službeno treba, znači podržat ćemo sve što treba. Sad ću, ako dozvolite, dati samo par ličnih komentara. Prvo, u vezi sa, recimo, motivima Sirogojna. Cvetovi koji se pojavljuju sa ovih livada ovde, koji onda nađu svoje mesto na džemperima, na kraju stignu na najudaljenije mesta na svetu. Nema tog vetra koji može da ponese polen tako daleko da taj cvet stvarno nikne negde. Znači, ono što zapravo prenese taj cvet preko celog sveta su vredne ruke pletilja i njihova mašta. I nema veće sile na svetu od te. Zato ćemo uvek podržavati ono što Sirogojno radi. Sad već vidim da ovde ima jako puno stvari koje sam želeo da kažem, ali, kažem, govorit ću kratko. Moram reći nešto o tome šta znači Dobrila. Zahvaljujem i delegaciji Evropske unije, zahvaljujem svima koji su uspeli da sačuvaju njen napor. S moje tačke gledišta, zaista lično. Mislim, svi znamo, ili bar svi ljudi u ovom kraju, a i dosta njih širom sveta zna šta je Dobrila učinila za ovaj kraj i za žene ovog kraja. I to je prepoznala i delegacija Evropske unije, ona je uvela nagradu Dobrile i čestitam vam na to. Ali ono što je najbolje u onom što je Dobrila uradila, nije stvar samo u džemperima, u šarama nekako. U džemperima, u šarama, nekako kaže. Stvar je zapravo u tome da je Dobrila, hvala, da je Dobrila našla način da oslobodi žene ovog kraja, da ih emancipuje. Nije Dobrilino nasleđe samo u vuni koja je stvarno prekrasna i kažem u tim cvetovima i šarama koje obilaze ceo svet. Njeno pravo nasleđe je način na koji mi svako u svom poslu, svako u svom svetu nađe način da organizuje sebe i ljude oko sebe, da ono što rade bude ne ono što se kaže održivo, otporno. Nije reč o tome se nađe ravnoteža između robe i umetnosti. Reč je o tome da se nađe sloboda u onom što se radi. Eto, kažem, hteo bih da kažem još mnogo toga, ali u stvari suština je da sam ja vama sad rekao šta mislim o Dobrili i o Sirogojnu,
a s druge strane da ćemo svakako nastaviti da podržavamo na sve načine koje možete da zamislite ovaj vredni rad. Hvala vam još jednom. Hvala na ovako divnim rečima, hvala na podršci i hvala na ovom obraćanju. Ovo je veče u kome proslavljamo nezaboravan uspeh zlatiborskih pletilja kroz promociju knjige Dobrila, pisca Zorana Jeremića, koja je izdana uz pomoć Ministarstva kulture pre nekoliko godina. U želji da se ova dirljiva priča prenese van granica Srbije, EU delegacija u Srbiji pomogla je da se knjiga Dobrila prevede i izda na engleskom jeziku, jer ona zaista može biti simbol i izvor inspiracije ne samo unutar svoje lokalne zajednice, već i širom sveta. Kako je došlo do njenog štampanog izdanja na engleskom jeziku i koje evropske vrednosti su prepoznate u ovoj priči, reći će nam šef delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, njegova ekscelencija, gospodin Emanuel Giofre. Dragi prijatelji, dragi gosti, dragi Zlatiborci, probat ću da čitam moj govor na srpskom jeziku. Izuzetno sam srećan što se nalazim sa vama u Sirogonju u muzeju Staro selo i što zajedno odajemo čast pletiljama. Na taj način promovižemo i podražavamo solidarnost, inkluzivnost, rodnu ravnopravnost, vrednosti koje su srce Evropske unije. Ali večeras takođe odajemo počast jednoj posebnoj dami, koja je inspirisala žene na ovim prostorima da ne samo da sanjaju više, nego i pronađu snagu i hrabrost da deluju bolje. Ova dama je Dobrila Vasiljević Smilajnić. Delegacija Evropske unije u Srbiju želeža je da se njeja priča čuje i van granica Srbije. I zato smo odlučili da podržimo prevod knjige Dobrila na engleski i da ih poklonimo muzeju. Sta više, Dobrilina priča nas je inspirisala da ustanovimo godišnju nagradu koja nosi njeno ime. U čast hrabrim damama koje doprinose osnaživanju žena. Budite uvereni da će Evropska unija nastaviti da podržava rodnu ravnopravnost, osnaživanje žena i očuvanje i zaštitu kulturnog nasleđa u Srbiji, jer verujemo da delimo istu istoriju i kulturu pod istim evropskim krovom, ujedinjeni u raznolikosti. A hvala vam još jednom na ovom divnom druženju. Zahvaljujemo se ambasadoru Giofreu. A sada za kraj, velika mi je čast da najavim gospođu Svetlanu Ćaldović, direktorku muzeja na otvorenom Staro selo Sirogojno. Ženu koja je odrasla uz junakinje ove priče i koja će nam reći koliko je to nasleđe još uvek prisutno među stanovnicima ovog kraja. Gospođo Ćaldović, izvolite. Vaša ekscelencijo, gospodine Giofre, poštovani gradonačelnice Užica, gospođe Raković Radivojević, poštovani gospodine Blagojeviću, drage pletilje, dragi članovi porodice Smiljanić, dame i gospodo.
S dubokim poštovanjem i zahvalnošću obraćam se danas Ministarstvu kulture Republike Srbije za podršku objavljivanju prvog izdanja knjige Dobrila. Takođe, izražavam duboku zahvalnost delegaciji Evropske unije u Srbiji i ambasadoru gospodinu Emanuelu Žiofreu za podršku i objavljivanje knjige Dobrila na engleskom jeziku. Veoma sam zahvalna gospodinu Gordonu Harrisu za prevod ove knjige na engleski jezik i drago mi je da i on večeras sa nama. Neizmerno sam zahvalna gospođi Bosi Rosić, jednoj od prvih Dobrilinih saradnika, za podršku u pisanju knjiga Dobrila, kao i piscu Zoranu Jeremiću. Želim da izrazim zahvalnost gospođi Gogi Grubješić za prepoznavanje potencijala ove tradicionalne ženske veštine pletenja i za njenu organizaciju i promociju kroz projekat Gilbert Kredit, koji je podržan kroz program Kreativna Evropa. Autor ideje da se knjiga prevede na engleski jezik i osnuje nagrada Dobrila. Goga je i autor večerašnjeg programa Pletiljama u čast i takođe je ovde sa nama. Vaša podrška i angažovanje su od velikog značaja za dalji razvoj kulture i umetnosti, kao i za promociju rodne ravnopravnosti. Hvala vam što ste danas ovde sa nama i što podržavate ovaj važan događaj. Kojim rečima započeti priču o Dobrili? Kako opisati vizionara, entuzijastu, prosvetitelja, kreatora, umetnika, suprugu, majku, prijatelja, a iznad svega ženu, damu od stila, velikog i hrabrog srca, punog razumevanja i plemenitosti. Sudbinsko odredište na njenom životnom putu je malo zlatiborsko selo Sirogojno, ušuškano između brda, visoravni, planinskih izvora i potoka, ni po čemu drugačije od ostalih sela ranih 60. godina prošlog veka. Dobrilin slučajan dolazak u Sirogojno opredelio je kako njenu, tako i sudbinu ovog sela. Tako vezane, isprepletale su se sa životima seljana. Prepoznale neiscrpne mogućnosti stvaranja i riznicu narodnog nasleđa. Poseban osjećaj za tradiciju i utemeljene vrednosti seoskog načina života i privređivanja vodio je ka realizaciji jedinstvenog i kompleksnog projekta organizacije pletilja. Strpljivo je radila na njihovom opismenjavanju, zdravstvenom i kulturnom prosvećivanju. Razumela je Dobrila njene pletilje, ono što ih je mučilo i ono što ih je radovalo. Otvorila im je prozor u svet, pomerila granice vidika. Njima u čast dolazili su Sirogojno umetnici, pisci, slikari, glumci, novinari, državnici. Dobriline kreacije, inspirisane pejzažima zlatiborskih proplanaka, uplitale su vredne ruke pletilja u džempere, jakne, kape, šalove, mantije. Grupisane kućice, pečurka i cvet ispod razgranatog drveta, magijske snage, sa lišćem jesenjih boja i prolećni behar na gracioznim manekenkama izazivali su divljenje na svetskim modnim scenama. Tako su Dobrila, njene pletilje i njeno Sirogojno ušli u istoriju svoga naroda i države, svoje planine, svog sela. Sa Dobrilom na čelu, na različitim zadacima, a okupljeni oko iste ideje, stanovnici Sirogojna gradili su svoje selo putem napretka i prosperiteta. Selo je svakodnevno bilo ispunjeno različitim sadržajima, modnim revijama, izložbama, koncertima, književnim večerima, likovnim kolonijama, predavanjima, pozorišnim predstavama, istraživačkim projektima, naučnim skupovima. Roditi se u to vreme u Sirogojnu, odrastati i sazrevati uz Dobrilino neponovljivo delo, više je od blagoslova. A učestvovati u očuvanju decenijama sticanog nasleđa i privilegija.
Danas, u novom milenijumu, nakon velikih i teških događaja, mnogi svedoci i učesnici sa setom, divljenjem i neizmernom zahvalnošću govore o Dobrili, o jednom vremenu, o neponovljivom delu. Hvala gospođi Ćaldović koja nam je kroz ovaj divan govor još više približila veličinu i značaj Dobrilinog dela i njenih pletilja. A sada pozivamo vas da uživate u specijalno za ovu priliku pripremljenom programu pod nazivom Prelo kolo prijateljstva. Uživajte u tradicionalnim pesmama iz ovih prelepih brdovitih krajeva koji su nam priredili naši eminentni umetnici. Izvolite. Zakasnila Marija devojka, Marija devojka, zakasnila, zakasnila, češljala je majka, češljala je majka, Cin, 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 mojne cin, periote petevoje, gestevoje, trumbaj, ružu, trajrao. Poravno polje, ovcama, poravno polje, ovcama. Još kaj dušman Ingoš mile, mojne rec, kec, kec, cin, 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 mojne cin, periote petevoje, gestevoje, trumbaj, ružu, trajrao. Zvezdama nema danice, mojne rec, kec, kec, cin, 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 mojne cin, periote petevoje, gestevoje, trumbaj, ružu, trajrao.
Oj, zorice, zoro moja, zoro moja, zoro moja. Oj, zorice, zoro moja, lepota me mori tvoja, mori tvoja, mori tvoja, lepota me mori tvoja. Rasti zoro, bit ćeš moja, bit ćeš moja, bit ćeš moja. Rasti zoro, bit ćeš moja. Ili moja, il bratova, il bratova, il bratova, ili moja, il bratova. Zarudela šljivaranka, procvetala karamanka, savile se vitegrane na sve strane, moja rane. Savile se vitegrane na sve strane, moja rane. Dođe vreme, znaš li mesto, kad smo lane tako često u samoći do ponoći, svake noći dođi, dođi. Svake noći do ponoći u samoći dođi, dođi.
Čuvala sam goveda, čuvala sam goveda, aj čuvala sam goveda. Aj oko brda golema, dođi dragi do brega, dođi dragi do brega, aj dođi dragi do brega. Aj gde ja čuvam goveda. Dođi dragi do brega, dođi dragi do brega, a i povedi drugara. Aj pa se sa njim razgovaraj. Vetar duva od Morave, od Morave, od Morave. Vetar duva od Morave.
Govorimo da ne govorimo. Dela mile dane. Govorimo da ne govorimo. Svi će reći da se ne volimo, da se ne volimo. Svi će reći da se ne volimo, da se ne volimo. Draga moja, zar to može biti, zar to može biti? Draga moja, zar to može biti, zar to može biti? Voleti se, a ne govoriti, a ne govoriti. Voleti se, a ne govoriti, a ne govoriti. Oj, devojko, vrtiguz, ne gazi mi kukuruz. Oj, devojko, vrtiguz, ne gazi mi kukuruz. Ima ljudi pogani, stići ćete bogami. Ima ljudi pogani, kaznit ćete bogami. Išla baba niz pećinu, izgubila četketinu. Našao starac, kukavac, nabio je na kolac. Našao starac, kukavac, nabio je na kolac. Sedi baba kraj košare i prebira bobošare. Otud ide čičetina, pošto baba pa pričetina. Beži čiča na spavanje, nema toga za davanje. Angelina, vodulila. Aj, Angelina, vodulila. Nad vodu se Bože, lepa li sam? Aj, mili Bože, lepa li sam? Blago onom čija li
Oj, Moravo, oj, mutna reko, oj, vole smo se. Na prozoru ševoj drema, moj Dragane, što te nema. Sinđir gvožđe, teški moj Dragane, Bog te proklo. Svi svatovi čašu piju, Boga mole. Amin, amin. 18 mladoženja i 18 mladi čašu piju, Boga mole. Amin, amin. 52 devojke i 30 momaka čašu piju, Boga mole. Amin, amin. To popili, živi bili. Amin, amin. Julijana, sina milovana, Julijana, sina radovana. Oj Milane Dragane, ne daj zori da svane, ne daj zori da svane, dok moj Mile ne spavne. Julijana, sina radovana. Oj Milane Dragane, ne daj zori da svane, ne daj zori da svane, dok moj Mile ne spavne.
cari grade, mali cari grade, kroz tebe se proći ne mogaše, proći ne mogaše. Od momaka i od devojaka, lepih devojaka. Od mirisa, đula i bosilja, đula i bosilja. Maramica od bela fulara, od bela fulara, koga čekaš, dragi kraj bunara, koga čekaš, dragi kraj bunara. Čekam tebe da na vodu dođeš, da na vodu dođeš, da te pitam da za mene pođeš, da te pitam da za mene pođeš. Ja sam sebi izabrala momka, izabrala momka, kad se smeje ko da sunce greje, kad govori ko da biser broji. Naši sedi, čašu pije, Boga moli. Amin, amin. Maramica od bela fulara, od bela fulara, maramica od bela fulara, maramica od bela fulara. Hvala ovim izuzetnim izvođačima i učesnicima koncerta, solistima ansambla Kolo, Marijani Stojičevski, Višnji Karaklajić, Zorani Mikrović, Dragani Puretić i Milanu Duciću na frulej.
Takođe, hvala i našim specijalnim gostima koji su sa njima činili ovo divno kolo prijateljstva. Nataši Tasić Knežević, operskoj pevačici. Jeleni Blečić, slikarki. Simonidi Stanković, multimedijalnoj umetnici. Andrijani Belović, manekenki i modelu. Banetu Tomaševiću, glumcu. Kao i Marku Markoviću, glumcu. Zahvaljujemo autorkama koncerta, magistarski Ivoni Vulović. Je li tu? Evo je. I doktorki Sanji Ranković. Zahvaljujemo se i našem proslavljenom fotografu Nebojši Babiću na ovim divnim fotografijama muzeja Staro selo Sirogojno. Zahvaljujemo se i našoj dragoj Gordani Gogi Grubješić, autorki projekta Lepiljama u čast, koja nas je sve ovde okupila oko ovog divnog projekta. I na kraju, pošaljimo veliki pozdrav gospođi Dobrili Vasiljević Smiljanić. Koja je u svom rodnom Arilju i koja nas je inspirisala sa svojim timom pletilja i saradnika za ovako jedinstveno veče. Pozdravimo je uz još jedan aplauz. Mislim da se čuje sve do Arilja. I na kraju predlažem da završimo njenim rečima koje je ona izgovorila ovom kraju. Sirogojno, Sirogojno. Sve što mi se događalo zapravo ništa se nije moglo izbeći. Nisam mogla niti želela izbeći selo. Nestalo je gradine ispred mene, a vrh sam počela osvajati. U moj život su ušla zauvek tako draga lica skromnih seoskih žena, poneta u sećanju još iz Radobuđe. Jele, Mice, Milojke, Miljke, Dese, Milunke, Nevenke, Milice, Jagode, Kose, Milese, Olge. I svako ime pomnoženo bar 5 ili 10 puta. Slagale smo boje, nizali se preplitaji. Snovi su postajali java, a java san. Sanja model, a one ga još lepše ispletu, vuna. Ta divna topla vuna grejala me kad ništa nije moglo da me ugreje. Donela mi je toliko radosti u baršunastim oblacima snova. Ja sam Monika Romić, glumica, i pozivam vas na koktel koji priređuje naš domaćin, Staro selo Sirogojno. Uživajte u ostatku večeri i vidimo se nekom isto ovako lepom prilikom.